se zove Vasić Dragan. Još jedno pismo nam je stiglo od Jovanovića Živorada, koji je puno pozdravlja svoje najmilije, a i sve slušalce našeg omiljenog radija. Veliki pozdrav ide i od Imera Tahiri, koji nam je isto poslao pozdravnu čestitku i jedno pozdrav svoje prijatelje. Puno je pozdravnih čestita, puno pisama koji su stigli na našu redakciju. Mi im želimo prijatno druženje uz Muharema Serbezovskog. Ljubav šarena.